Gospodin Đorđev, čestitam. Očigledno, Boga mi, počelo je da ovde na vašem, našem terenu ispod 3, 4, 5 niko ne prolazi. Vaš ekipa očigledno da ozbiljno shvata svaku utakmicu i meč protiv Topličana pokazuje da igra raste, bila je pas igre, uživali smo jedno vreme. Pa upravo ono što ste rekli, ova ekipa napreduje iz utakmicu u utakmicu. Mi ne obaziramo se na rezultat, nego na igru. A kroz igre dolazi rezultat. Ima ovde potencijala, mi smo i ranije pričali, tako da radimo za budućnost. Ja se nadam da ova grupa dečaka, kadeta, prerasti će u kasnije omladinci, a normalno i prvotimci radničkog. To je naš cilj, u suštini to je naš cilj. Da, u ovom trenutku u ovakvoj organizaciji je najteže sačuvati ovo decu. Evo, ja sam ih malo prepitao, sad neka se ljute, bila je kiša. Da li će promeniti dresu? Oni kažu nemaju drugi. Ne, upravo ja sam zvao ekonoma, on je bio prisutan, tako da... A mogli su da im dadu? Mogli su. Da, međutim, on je imao neke obaveze, tako da je to bio... Onda nije bitno. Nije. Dakle, najteže je sačuvati. Okej. Najteže, izvinjavam se, najteže sačuvati ovu ekipu jer je jako bitno da deca zadrže optimizam i volju i želju, a to se može jedino ovakvim odnosom kakav vi imate prema njima, ali bi trebalo da je sveukupno klub ima takav odnos prema jednom pirotskom timu, jedinom pirotskom timu. Upravo tako, ja moram da vam kažem da mi radimo na tom polju i da je vrlo teško sačuvati grupe dečaka, pogotovo sada u tom uzrastu kadetskom, kada se oni rasturaju, kada imaju druge obaveze i tako. I vi znate da su danas oni osustali iz škole, ali su kompaktni i ono što je najbitnije, da smo mi sačuvali jezgro od prve utakmice do današnje utakmice. Da ste vi imali ovu ekipu uvek na treningu, to bi bilo još mnogo kvalitetnije, borili bi se za vrh. Vi u jednoj smeni imate jednog ili dvojicu, u drugoj smeni pet ili šest. Ona moja priča o reflektorima kao nečemu što je neophodno za razvoj radničkog fudbala u Radničkom i dalje stoji. Pa ekipa koja nije na okupu, mi kroz ove utakmice, vidite i sami da su igravamo. Vi na utakmicama trenirate igre. Tako je, to je ta igra, znači bez protivnika i to kasnije funkcioniše. A zamislite da smo svakodnevno zajedno do tančina da uradimo to, onda bi mnogo bolje funkcionisalo. Ja vam čestitam na upornosti, na ljubavi koju pružate ovoj deci i samo nastavite tako. Hvala puno. Ovo je budućnost Radničkog. Hvala puno i vama.